Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin poručio je danas polaznicima Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici da treba da budu spremni da stanu ispred najgorih kako bi im najbolji bili zahvalni. Ne pripremamo vi vas za dobro, već vas spremamo da se suprotstavljate zlu, da ono dobro i najbolje u našem društvu bude sigurno i bude bezbedno. Ko se zlu ne bude mogao suprotstaviti, neka uniformu skine sad, da ga se uniforma ne bi jednoga dana odricala. Gradonačelnik Vučević u ime našeg grada poželeo je polaznicima uspešnu obuku tokom koje će naučiti sve veštine i sposobnosti kako bi sutra bili u službi države i građana. U ime grada Novog Sada, ali pre svega kao građanin naše države Republike Srbije, želim vam uspešno školovanje, uspešnu obuku, da sve ono što je pred vama savladate, da naučite ono što se od vas očekuje i pre svega da se u onom periodu koji je predviđen za vašu obuku stavite na raspolaganje našoj otadžbini, da se stavite na raspolaganje našim građanima radi očuvanja i mira i bezbednosti i sigurnosti svih građana na svakoj teritoriji, odnosno na svakom pedlju teritorije Republike Srbije. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović čestitao je polaznicima na tome što su izabrali častan i odgovoran poziv policajca. Oni će kroz školovanje sticati osnovna znanja neophodna da bi poziv obavljali časno, zakonito i profesionalno. Želim i da znate da država Srbija i svi njeni organi, pa i vlada na čijem sam na čelu, čine sve da pomognu, unaprede i u svim segmentima urede oblast u kojoj ćete vi imati veoma odgovornu ulogu. I zato je i vaše školovanje veoma značajno, jer ćete samo znanjem, marljivošću i trudom uspeti da se probijete u hijerarhiji Ministarstva unutrašnjih poslova i da u buduće neko od vas zauzme najodgovornija mesta u sistemu ministarstva. Predstavnici države poručuju danas iz Sremske Kamenice da se trenutno preduzimaju sve mere u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Srbija se suočava i sa bezbednosnim izazovima. Bezbednosni sistem se zato mora stalno nadograđivati kako bi Srbija ostala mirna i stabilna.